Ljudovi moji. Sad ćemo igrati igricu koja se zove MM Games. Još mi baguje. A znate koliko... Oj! Dobro, dobro. Dobro je. Kuj, joj! Ne pade mi jedan. Yes. Snimim koči malo zato što... Zato što snimam. Koči zato što snimam, ajde. Probat ćemo stignemo moj rekord 172. Za ovaj klip. Baguje, joj, ljudovi. Gasio, dobro. Ide. Opa. Sad mi ne baguje malo. Opa. Dobro, ovo su šigavi ljudi. Lele mame. Jao, malo nam je falilo. Ću da te roknem. Što je ovo bi... Jao. Dobro, čekaj. Jao, lele mame. Čekaj. Evo. Oj, koji sam... Oj, joj. Gdje ćeš na mene? Čekaj malo, zabolje me ruka. Dobro, sad sam postao pro. Mislim, bio sam pro. I ostao sam pro. Ojoj, koji sam pro? Jao, ludovi. Recite mi koju igricu da snimam nakon ovog klipa. Posle ovog klipa. A brate, evo još ovaj put. I to će biti to za ovaj video. Sad ćemo se potruditi. Može? Zašto on nada? Evo još jedan taj. Za vašu želju. To vam je merak. Mogu da znam. Čekaj. Jo! 3, 2, 1, krećemo. Stvarno još ovaj put. I to je to. Ja! I to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.